Ipa go, kakva akcija Muhamed El Neni. Postiže pogodak ekipa, dakle, Bazela preokreće rezultat, pa mogu da kažem ipak zaslužen. Kada se sve sabere, ipak zasluženo dolaze do preokreta. 1-2, Bazel vodi, dakle, od, evo, neka 2-3 minuta, praktično pre odlaska na odmor. Evo šta se desilo, izgledalo da će i u ovoj situaciji sve zakomplikovati Ajeti. I onda pogledajte kako se Egipćanin dobro snašao u ovoj situaciji i vrlo dobro, pametno odreagovao. Evo još jednog. Uf, kako su ovde loše odreagovali u zadnjoj liniji ekipe Lugana, Orlando Urbano i Niko Datković, koji su se nekako uplašili, a prvi gol u nove sezoni El Neni postiže. Bazel je preokrenuo rezultat i vodi protiv Lugana 2-1.